Ko ide na motor skupove zna jednu pesmu ko ono na gas ide baš ono. Igraj! Now! Thank you.
Ali to nije sve! Idemo malo brže! Pošto niste legli, idemo još brže. Ne smijem da vam kažem koja pesma ide sad. Da ne kažem noći. Mislim da bi prijela svima jedna balada ovako, dok obrišite svoje letnje vreme, da ne pobesnimo svi do jutra.
kao mala gnezda na kranama, puna starih letova, kao mrtvo srce od sećanja, kao prva radost dečija. Ti si moja prošla i buduća, svedok koji ne laže. Ti si moja prva i poslednja, čujem noću tvoje korake. Vrata samo vetar otvara, zebe kao zaseda. Moja pesma više ne peva, crna joj je haljina. Ja sam ulica za tebe.
žena, slatka lutka, jutro sam ti šla. Sve mi ovega kao majka izgleda, voz bez voznog reda i bez putnika. Pomera se zemlja, nubim to po nogama, kupio sam jednu. Banje. Ima i Nišlija, vidi. Ima Leskovča. Čak sam čuo da ima i Slovenaca. Svaka čast Hrvata, normalno Bosanca, svih tu. Lepo je vidjeti vas posle ovoliko godina. Da ne kažem kako vama izgledamo mi sad ovdje, posle ovoliko godina. Ja još uvijek nosim svoju kosu. Pa neću još da je čišće mrzim. Malo mi je vrućina, ali tako i Bernardincima i svim. Svim normalnim velikim kučićima, svaka kuća mora da ima gribu, pa eto ja sam sebi pustio to što jeste. Evo čupam, moje, još se ne farba, sve još uvijek moje. Ali, i ovo su ljudi koje ja najviše na svijetu volim, pa počet ću ovako. Zabubni večeras, koji puno godina pre toga, Josip Hartl Joško. Nećemo solirati, nego ćemo se samo predstavljati. Bas gitara, to je čovjek koji je prvi put zasvirao u Kerberu. Evo ga ponovo na sceni, Madi Zoran, Mada.
da kažem ko je on, njega niste vidjeli, vjerojatno svi prvi put. Neša Mić, zvani Minča ili Mine ili Neša, ili kako god hoćete, gitara u Kermeru. Nas trojica ovako idemo. Moj veliki prijatelj kum, rođak i sve što je u Kerberu od srca rađeno odavde. Tomislav Nikolić, Tomica! Jedini imao pravo na solo večeras, svi su borali da čute. A pošto mi je cool, može. Legenda, Živović Branislav, Bane, klavijature. Žao mi je što ga ne vidite. A imate. A tehnika je čudna, sad može sve. Možete i da vidite na Happy-u to u prenosu posle, normalno. Ove dve lutke, da li da ih predstavim, da li ih vodim kući? Ove naše stvarno drage osobe, pomagali su mi večeras, nadam se da će još puno puta u Kerberu imati svoje mjesto ovdje. Predstavit ću ih ovako. Irena Bogdanovićeva. I Milica Plavšićeva. Upozorili su me da ne kažem čka i čka, jer onda je to kao udate. One su neudate dok su Plavšićeva i... Razumete, Bogdanović? Ja to nisam razumao, ja sam malo zastareo, ali vreme je da naučim i nešto. Dve divne dame imaju nešto da vam kažu. Naše reči prazne priče ni na šta ne liče. Se kaplju uzalo. Život je drama i loša uloga. U nama mnogo truloga. Oh.
Glavni vokal, evo vam i Gale! Nije da se nismo nadali da ćemo izaći na bis, pa evo, spremili smo nešto baš onako sugestivno. Možda ne očekujete, ali od nas večeras bi baš ovo bilo onako od srca. Zapevaj nešto i ne zaboravi.
si pred Bogom stajala. Sama daću na čast, nek poje sve, dao sam tebi na dar, sve moje, spas, kako da pronađem spas za nas, sam, kako da ostvarim sam za dan, gde nam sreća koje čuva ključe. Pronađi mesto, zapis ostavi, podigni glavu, grudi ti spravi, zapevaj nešto i ne zaboravi. Si pred Bogom staja. Zapis ostavi, podigni glavu, grudi ti spravi, zapevaj nešto i ne zaboravi, da ćemo jednom si pred Bogom, si pred Bogom. Hvala vam.
Bilo nam je zadovoljstvo da budu večeras u vama. Kerber.